Dobrodošli u još jednu epizodu Kuvajte sa Mikijem. Stigli smo sa salaša. Wow, lignjice za mamu, a vi ćete dobiti papaline, to jest girice. Stigli smo sa salaša. Angelina je danas zaključila ocene, taj dnevnik, kako već to šta ide. Ostalo je još sutra i prekosutra i posle toga ona već u petak kreće na salaš. A ja idem na svadbu i sa svadbe direktno odlazim isto na salaš. Tamo ćemo biti stacionirani čitavo leto. Posetili smo i dedu juče, odneli mu namirnice, vidjeli kako je Mirko. Tako da, danas smo kod kuće, spremit ćemo nešto što jako deca vole, a i Angelina. Angelini ćemo spremiti lignje, a deci papaline. Sad ću vam reći kako ih ja radim. To je neki turski fazon, fenomenalan. Uopće se ne peču u dubokom ulju. Evo pogledajte. Znači stavim samo maslinovog ulja malo, ne puno. Evo pogledaj Angelina. Tek da prekrije dno. Evo ga. Odmah ću uključiti na osmicu. Da se greje. Evo ga. Dok se greje, za to vreme, znači uzmete jednu običnu kesu. Dodat ćemo, da bi bile hrskave, dodat ćemo malo kukuruznog brašna. Stavite u kesu. Evo ga, odložit ćemo ga. Malo sam i to. I dodat ćemo gustin, da bi bile jako hrskave, onako lepe. Mnogi kuvari dodaju gustin, to je ta kao tajna neka. I sada ćemo ubaciti papaline. Ne sole se ništa, ide na kraju da ne bi bile mekane, da bi bile hrskave, jer so omekša. Znači sad stavljam. Ja inače, meni papaline spremam s glavama, iznutricama sve, a deci, pošto je tako u tom receptu, to sam vidio, Turci tako prave, vidite. I očistio sam glave i izvadio utrobu. A Taja će posle sebi napraviti onako kako on. Sad ćemo staviti ovo sve ovde, da ne bi svaku posebno. Evo ga. I idemo ovako. Hop, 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 hop. Vidite, i sad će one da se uvaljaju u to brašno i taj gustin. Malo mi kesa, vi nemojte ko ja uzeti ovu kesu ovako, nego nađite neku koja nije probušena. Ali eto, dešava se. Malo ti imaj to, Bela. Pa neka je, pošto ima veze. Ode Larry Bird, samo trenutak. Zdravo, sine. Pa to je, sine, male kućne čarolije, polako. I gledajte, sad Angelina dođe ovdje. Sada uzmete i ovako ređete. Gledajte. Samo da se setim kako je išao, ovako je išao. Ovako. I ređete i bukvalno jednu pored druge i pravite krug. Tako kako ćeš se udariti. S tim kako radiš ovako. Evo vidite, idemo ovako, ovako. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Ja. Tata, jedemo peršun. Jedite, peršun je zdrav. Kako ćeš, Miki, ti to da prevrćeš? To hoćeš da vidiš sa tanjirom. Tata, smemo To se s tanjirom prevrće. jedemo lignjice. Ješćete i vi, ali vi volite girice. Girice, ali najviše To jest papaline. Ali mi najviše volimo lignje. Dunja, a što ti tako mala, tako već lažeš? Ništa, onda ćeš ti jesti lignje, a mi ćemo, mama i ja ćemo papaline, što je još bolje. Evo ga, sad ćemo ovo skloniti, da operem ruke. I sada ovo sve stavljate ovako, da se zapeče i poklopit ćemo. Evo ga. Evo ga. Vidjet ćete posle kako ću ja to okrenuti, ništa se ne brinite, a za to vreme ćemo Angelini da spremimo lignje. Što se tiče lignji, lignje su ostojale pola lignjama ne treba mnogo, ostojale su nekih pola sata u limunovom soku, sat, možda i jače. Evo ga, sad ću da ih iscedim.
da ne bi bile žilave. Ja spremam na najjednostavniji, vidi on stavio luk, zna kako treba. Na najjednostavniji način. Samo beli luk, peršun i maslinovo ulje. Angelina mi nije donela belo vino, rekao sam joj da kupi. Vidite, dok se deci papaline spremaju, Angelini ćemo da spremimo lignje. Ovo je jedan jako kratak recept i jako brz. Znači, bukvalno ništa ne ide. Evo, malo maslinovog ulja. Dodat ćemo, samo da uzmem za mešanje ovo, Angelina. Hvala ti. Znači, idemo maslinovo ulje. Imamo 2 velika čena belog luka. Evo ga. Beli luk. Tata, ja kad stavim peršun na jezik, znaš kako peče. Ej, Ajde, probaj. evo pogledajte kako je to jednostavno. I od začina samo so i biber, ništa drugo. Malo ću možda dodati peršun, da, peršun ide, da, a od ovih ovako začina samo so i biber. Evo, čekamo da se i ovo zagreje. Evo, papaline su krenule da se prže, ostavljamo ih da se prže. Stavit ćemo kod Angeline i ovaj azijski njihov, nešto poput našeg lovorovog lista, samo mnogo blaže i ukusnije, mogu vam reći. To smo od Dušana dobili na poklon. I evo ga. Sad, pre nego što to uđemo u završnicu, možemo ovam, Angelina. Ja sam već jednom pričao to u ovim našim emisijama. Bato, smiri se. Ja sam već jednom pričao o ovim našim... Ajde, evo, briši. Pričao o ovim našim emisijama da su danas ljudi zaboravili da uživaju u malim stvarima, u sitnicama. Svi žele nešto više, nešto veće. Pa ja sjećam, kod mene u selu, ja kad sam bio momak, 3 momka imala auto. Pa koga oni odluče da povezu dalje posle 12 i idu, ovi ostaju na živoj vodi da sede. Hoću da vam kažem, sad svako ima auto, ali nisu zadovoljni. Hoće bolji auto, hoće skuplji auto. Pa ja spavao, imao jedan krevet, televizor mali, crno-beli. I šta mi je falilo? Danas su ljudi stalno nešto gledaju. Mi se kroz ovu našu emisiju trudimo da prikažemo jedan običan život. Trudimo se da nikog ne uvredimo, da nikog, ne znam, znaš, i onda opet se nađe neka budala, ali je jako malo. Ja se stvarno zahvaljujem ljudima koji nas podržavaju i to je stvarno 99% ljudi nas podržavaju. Znače nam dosta i vaši komentari i to da dalje radimo, da nastavimo. I mi se trudimo da prikažemo ne samo kuvanje, nego i neke naše stavove i to. Ljudi su danas, kako da vam kažem, sve je postalo nešto, znaš, ovo ništa nije posebno, ova naša emisija, niti su naša deca predobra, niti smo mi neki genijalci, niti smo mi nešto pametni, nego obični ljudi, nego to jeste strašno, što su obični ljudi postali kao wow, pa ovo treba da bude svako ovakav, razumete? Bude, rekao bi svašta, ali onda opet ljudi to pogrešno shvate na neki drugi način i onda ja ni ne iznosim puno neke te svoje stavove i to. Tako da, šta da vam kažem, Angelina, dođi ovamo, evo, krenuli smo. Evo ga, beli luk i ovo krenulo je, evo da se. Miriše, kako ne. Dodajemo i lignjice. Znači, lignjama ne treba puno, koje su odstojale u soku od limuna. Dodat ću čak još jedan čem belog luka, Angelina. Evo ga, odmah i peršun. Sad, žao mi je što nema belog vina, ali dobro, dobit će kiselinu od limuna. Čak mislim da je i ovako, ovo je baš ono naturale, ne mora ni belo vino. Ja volim inače da stavim. Eto, stavio sam 3 čena belog luka, lignje. Angelina voli isto ovako kad je baš klasično. To je neki moj recept, ali vidim da ga mnogi tako spremaju. Peršuna nikad na odmet. Evo ga. I sada ćemo to. Lignje ne treba dugo, one ne smiju da se prekuvaju, da ne bi bile žilave. Evo,
To je sve što smo stavili od začina. Posolit ćemo malo morske soli. Evo ga, to je to. I stavit ćemo bibera, koji smo također dobili od Dušana. Hvala Dušanu. Evo ga, crni biber. Evo. Vrlo lako, vrlo jednostavno. Ništa više. Naravno, uz ovo uvijek možete da poslužite neki rižoto ili neki pirinač ili nešto. Evo vidite kako se one. Sad će one da se tu za čas posle. Pitala si me kako ćeš prevrnuti ove papaline. Evo, vrlo lako i jednostavno. Stavite tanjir, okrenete. Evo, pogledajte kako su se papaline ispekle, hrskave, lepe, kao da su pečene u dubokom ulju. Fantazija. Stavit ću opet malo ovdje maslinovog. I sada sve ovo zajedno, pošto su one povezane, kako ste ih ređali, pogledajte. Hopala! I nema prženja u dubokom ulju. Evo, to je to. Zapeku se jako hrskave, kao da su pečene u dubokom ulju. Deca obožavaju, to je prosto jedna fantazija, što bi ja rekao. Hrskave, lepe, fantazija. Nema potrebe da se u dubokom ulju. To sam video fazon, Turci tako prave i meni se svidjelo i ja sam tako pravio. U duše, to mi je Angelina dala tu ideju, ona je to jela i ona mi je rekla i mi od sada uvijek tako pravimo. Ja meni pečem onako u dubokom sa sve glavama i iznutricama, ali deci uvijek odsečem glave i izvadim iznutrice te, jer je mnogo ukusnije da ne bude im gorko. Neko sad nama kaže, ja i samo jedete ovo, pa mi kad snimamo emisiju, mi snimamo šta ljudi vole da gledaju. Mi 2 puta nedeljno jedemo ribu, jučer sam pravio minestrone, supu. Angelina često napravi isto nešto zdravo, ali kad snimamo za emisiju, neće ja sad praviti stalno nešto. Snimao sam neka zdrava jela, pola ljudi nije ni htjelo da gleda. Znači, za nedelju spremamo sač, tako da bit ćemo kod prijatelja naših i idemo kod njih u goste. Oni isto imaju 2 male dece i pravit ćemo jedan fantastičan sač. Evo vidiš, Angelina, ovo tvoje je gotovo. Možemo. Znači, lignjama ne treba puno, da ne bi bile žilave, one brzo budu gotove. Znači, neko stoje u limunu. Mi smo ovdje dodali samo Angelina, što su lepe. Odmah ću da ti serviram ovaj lep tanjir. Evo ga, malo se taja ispeko, nema veze, sad će i njihovo biti. Vrlo jednostavno lignje na jedan jednostavan način. Samo znači beli luk, maslinovo ulje, sok od limuna, biber, so i peršun. I stavio sam ovaj kao azijski lovor. Nešto slično našem lovorom listu. Angelina, molim te, probaj, reci mi kako je. Evo, i za decu je gotovo. Ja mislim da je vrlo brzo i ovo gotovo. Sad će Taja to da proveri. Jeste. Sad ćete vidjeti i ovo kako izgleda. Znaš kakve su? Kakve su? Kao da ih jedan pored mora neki. Eto vidiš, pa kad je tvoj muž doktor. A vidi ovo za decu. Vidi kako izgleda. Evo vidjeli ste, ovo je bilo bukvalno bez stajanja, Angelina, a vidi ga ovaj, došao mali gad. Angelina, možeš kod mene. Znači, bukvalno, da li sam spremao ovo ni 20 minuta. Vrlo brzo, naravno, ima posla da se očiste ribice. Da, rekao sam, riba se ne soli, da ne bi puštala vodu. Ribu ćemo sada posoliti. Evo ga. S jedne strane, ja sad mogu njih i da ih razdvojimo. Ribice su pečene na vrlo malo maslinovog ulja. Vidjeli ste kako. Hrskave, lepe. Evo, sine, sad će Taja da vam da se oladi malo. Samo trenutak. Nešto zaboravim, da, malo aleve paprikice. Sad ćete jesti ribice. Dođi, Dunja. Vidjeli ste, vrlo brz, lak recept. Ja ću sad ovdje meni peći posebno.
Pa sine, vaš je ćalac profesionalac. Brzi Gonzales. Tako je, sine, kao brzi Gonzales. Duvaj. Evo, bata već duva. Je li imao tu kostiju? Nema, sine, to se sve jede zajedno, to su girice, fantastično. Moraš da duvaš, aha, opeko si se. Čekajte malo. A, evo ga navalili na lignje. Neka. Zašto deca jedu prstima, zašto im ne date priber? Zato što smo tako u mogućnosti. Deco, da vam tata nešto kaže. Sad kad, vruće, sad čekaj da se oladi. Evo, sad će Taja. Evo, pogledajte, ljudi, šta je moj tata napravio? Lepe, hrskale. Sviđaju, Dunja? Evo, sine, tata duva. Lepo. Tata, dajem ti jednu ocenu. Koju? 10 do 10. 10 do 10, halal vera, svaka čast. Vidjeli ste kako smo brzo spremili ove girice i Angelini ove lignje. Fantastične su, a sad će i Taja sebi da ispeče. Boga mi, gotove su i tatine papaline sa glavama, mada ima i ovih, ali evo, s glavama i utrobom, sve ješćete vi sa Tajom. Najslađe girice, što bi mi rekli, čuvena kafana u Kupinovu, Lađar, držao tatin najbolji drug, Dragan Raković, najbolji ugostitelj ikada koji je bio u Kupinovu. Seoska slava, ja i komšija Renda, kući od ptice mleka, pečenja, supe, svega, sve po redu. A mi odemo na girice ili na pljeskicu na girice, Čikaraka pokojni pržio girice i na novinama, u večernjim novinama nam se servirao masne, ulje zamenjeno možda pre 3 meseca. Što bi rekao, cvrle jednom ušao kod Dragana u kuhinju, rekao, Dragane, ovdje piše rok trajanja ulja 6 meseci, ali ne u fritezi. To je mala šala, naravno, pozdrav za našeg velikog prijatelja i tatinog najboljeg druga, Čika Dragana. To je bila legendarna kafana, niko se od nas nije otrovo ni od olova i ničega, pa ja i Renda stavimo pa raširimo te večernje novine, onako fišek Čikaraka napravi i mi kod cige na klupu ispred prodavnice i udri girica. Sad taj ukus mi je lepši nego išta što mi sad, menja je ulje palmino, ovo, ono, kod Dragana zamenjeno ulje na proleće, razumeš, a mi naleto ga jedemo girice. Evo Angelina, probaj ove moje girice. Odlučile su. Prelepe su. Prelepe. Prskave. To sam i malo pre rekao. Girice, papaline su jako jeftina stvar, znači bukvalno jeftinije od piletine. Ne postoji ništa jeftinije od girica, a svi ukućeni vole, tako da vidjeli ste dva načina spremanja. Jedan za decu, gde su očišćene, pa u krug, pa tanjirom prevrnete, a i ove klasične, ovako ko što ih ja pržim. Evo, Angelina, možeš vidjeti i ovo. Ja ih pržim sve odjednom, tako da mislim ovo nije za televiziju, ali ajde. Najbolje kad se prže to u fritezi, ali ja ne volim, friteza budu hrskave, ubiju sve u njima. Kao da jedete za goretinu. Ja volim da hrckaju, zato i stavim u kukuruzovo brašno i taj gustin i dobijem taj efekat hrčkavosti, a riba ipak da sačuva svoje meso i to da ne bude preprženo crno. Mada te što smo ja i komšija Renda jeli su bile baš te prepržene. Ej, šta nam falilo? Ej. Alo. Kaže Angelina, malo minuta ima, pa šta da radimo? Kad sam ja majstor kulinarstva, kad sam sve skuvao za 20 minuta. Nisam ja kriv. Pozdrav ljudi i vidimo se u nedelju. Pravimo sač kod naših prijatelja. Biće fantazija, a posle toga se selimo na salaš. Angelina je napokon završila sve. Vidu, palo mi nešto ovdje. Završila. Tako kažete za moju majicu. A, prava. Trebao sam crnu da se ne vidi debel, ova širi, pa sam još deblji. A vidi sleđa, gledaoći, kad bi me neko vidio, ko bi rekao da sam debeo to? Pravi dasa, vidi ovo. Vidi ovaj rad. Djeco, šta da vam kaže Taja? Kosti. Ne, to se jede, sine.
To košti ne smetaju, one se raspadnu. Evo i mama je malo probala. Dobro mi lepe. Jede moj bata i lignjice. Izvoli si, ne. Hoću da vam kažem, eto, malo i zdrave hranice. Pozdrav za sve, ovo je jedna kratka epizoda. Ne znam da li će Angelina imati 15 minuta materijala. Pozdrav za sve. Šta ću reći? Uzima ribu pa liže prste. Možda ih obrišemo, Larry Birda. Ćao, gledajte, kuvajte sa Đuričićima. Gledajte, kuvajte sa Đuričićima. Ajmo, bako kavim, pa.